Nije u redu da mi se ovako posmiješ, još si stavio ono kao džabe i budeš dušu u teretanu, kao. Ljudi, mnogo je teško ugojiti se, mnogo je teže ugojiti se nego smršati, ali meni je trener rekao da ja sad moram da jedem mnogo više, inače bi ja pojeo samo ovu pljeskavicu, ali sad moram da pojedem pljeskavicu, pohovanu palačinku, sa još dodataka i moram da pojedem picu, tako da ću danas pobediti sebe i probati da pojedem sve ovo, vi ćete mi biti svedoci da pokažem treneru, pošto nek nam je Bog u pomoći. Nemaš šanse. I stavio sam sve moguće priloge. Uspali smo. Da li jesi prvo lakše?